Dobar dan, dobar dan. Jao, što si lepa. Znaš, ti super i sa aerodroma bile. Pa je, pošalje, da ću njemu vizit kartu, pošalje i mail da ti pošalje. O, srce! Ćao, čao! Evo ti Evo, četiri Bravo! Ne, ostaje tu, pošli sam uzem cigare. Ćao. Super. Ajde. Pa imamo dosta što. Koji je po redu, izvini? Jao, divno. Deksi, kako smo onda izletili, a? Da. Ne trebam ja još napred nazad pričati nazad. Nazad. E se čujemo. Za sad. Nećemo da pričamo o tome. Bravo. Može? Ja čekam vas. Hvala puno, hvala. Najljepše, dobrodošli. Evo, 32. rođendan, presrećna sam i nešto sam pričala sa Vesom i rekla sam ja jedno čekam 40. da napunim. Nešto su mi ove 30. mnogo, mnogo lepe, tako da mislim da će 40. biti još lepše. A čudo, mnogi pevačice se plaše. Ja nemam problem sa tim, stvarno ja svaki svoj rođendan obožavam da slavim i svaki svoj rođendan pravim tako dobre fešte, žurke, to znaju moji kolege, moji prijatelji. Prosto nekako svoj rođendan obožavam najviše na svetu, tako da ja da čekam kad budem proslavila 40, 50 i 60, hvala Bogu, samo da sam živa i zdrava. Šta se menja sa godinama? Šta je radila sada i u 20? Moja ozbiljnost, naravno, menja se pa nekako pogledi na svetu, naravno, sa 20 godina i kad sam počinjela se bavim muzikom, nisam razmišljala, mislim, drugačije sam razmišljala nego sada, tako da nekako, jako sam dosta sazrela i ozbiljila sam se. Šta ti poželjala? Ja znam da je kliše i znam da to se smara i svi pričaju kao dosadno je, ne želiš to, da, želim samo da budem zdrava, da budem srećna, da je moja porodica zdrava i srećna, tako da to mi jedino treba u životu, sve ostalo mogu sebi da priuštim. A možda jednog dečaka? A pa to sam uvijek pričala, da, mislim, ja bih voljela naravno Kati da podarim brata ili sestru, nije možda bitan pol, tako da, ali bih voljela naravno da ima još jedno društvo.
Videli smo sada Katiju i ona je otišla za tatom i htjela da se vrati kod mami da pozira. Da pozira, videli ste kako ide ovdje ovako pa šalje poljubac, to voli kamere, voli fotografe, tako da vidimo da je već onako od malih nogu zakoračila u taj svet, ide maminim stopama. Ima muzički talent. Da, da, zna pesmi, mnogo pesmica zna, peva, ima talenta. Ali isto tako ima talenta i da šutne jako loptu i da baca košarkašku loptu, tako da nešto tada, mislim, bito da je aktivna, da će možda se baviti sportom, a da će možda i postati javno ličnost, ko zna. Otkrijem, otkriješ da ti je Marko poklonio, vrati je njegov prisutstvo, najveći poklon. Naravno, poklon. Naravno, pa prvo sam najsrećenija što je došao. Hvala što je došao i što smo sada zajedno i bit ćemo naravno mjesec, dva sigurno zajedno dok ne bude otišao negdje u drugi klub, tako da najveći poklon je naravno on. A već o poklonima, sad i materijalnim stvarima, ja nikad nisam voljela da govorim, pa ne bi ni sad. Možda je sitnica. Jeste sitnica. Poznati po sitnicama. Pa neću da otkrivam, ali eto. Ne. Onda na tim pet feštama, ko je sem tebe, ko je najveseliji, ko je više popio? U svi, svi, svi se, svi se penjemo na stolove, to stvarno ne mogu da odlučim ko je, jer svi znaju da sam ja poznata po tome da pravim najbolje žurke, najbolje rođendane, najbolje piće, najbolja hrana i nekako ispuštujem svakog svog gosta. I verujem mi, moj rođendan se ne završava pre 7 ujutro, a ovdje imamo malo prema, morat ćemo malo ranije da završimo, ali bar imamo kod mene kući after party, ono slavsku sobu dole za 20 ljudi, pa možda odemo tamo posle. Jel te nečija čestitka rasplakala možda da? Od jedne drugarice mi poslala tako jednu prelepu čestitku što se tiče porodice i želje koje želi meni u životu. Sve su to neke stvari koje mi ona poželjela, koji ti ne trebaju ti sredstva za to, treba ti samo pomoć od Boga. Tako da, to mi je bila nekako najljepša čestitka. A što si ti poželjala samoj sebi za ove dvije druge rođendane? Jel imaš neku neostvarenu? Pa ja sam sve u životu ostvarila. Meni je najznačajniju ulogu u životu uloga majke, uloga supruge. Bavim se pevanjem 20 godina jako uspješno i nastavljam naravno. Želim samo u stvari sebi da poželim zdravlje i ništa drugo. Sve ostalo ću sama stvoriti kao što sam i do sada. Ti si nedavno izdala single, recimo. Jeste. Mnogi tvoje kolege su izdali albume u posljednje. Da, čula sam, videla sam Barbaru Bobak, naravno. Čekam sada Teotajrović, to mi je ono ludilo. Teodore nisam uspjela da stignem da preslušam ni od Ace Peviće, što mi je krivo, nikako da stignem, jer svaki dan imam neke proslave i radim non stop, ali ću uskoro preslušati sve, naravno. Što ti se čini album, to je pesma Milica Pavlović? Nisam preslušala ni njene, to je dobro svi podsjetio. Znači imam domaći zadatak, 3 albuma nisam preslušala. Sam je mala sramota, nije u redu sa moje strane, ali preslušat ću definitivno. Nekako me Barbara me najviše zanimala jer obožavam njene pesme i ovaj drugi deo albuma i Andrana Čekić, moj kumar, naravno. Drugi deo albuma Barbarinom je top. Koga sam rekla još? Teutervić jedva čekam, naravno jedva čekam, znači to mi je playlista od 24 časa, tako da si me pitao, moj sada neće. Moj će u septembru ili oktobru najkasnije, jer se privode, mislim, pesme kraju, ali dosta treba spotova da se snimi i to je malo teži period, da sad kreće i letnja turneja, crnogorska turneja, tako da malo će se to dušiti, ali verujem da će to biti u septembru ili oktobru najkasnije. Jesi bila u školi Bubalica? Šta da? Da, bila sam Vukovac, naravno. Neće ti biti problem da naučiš sve ove silne pesme za tvoje svoje? Pa ne, mislim, znaš kako, naučiš pesme koji su hitovi, ono, koji ljudi slušaju i pevaju i mora ti uđu u glavu, prosto i da nisi pametan, moraš da ih naučiš. Kad smo kod kolega neko pozvao na after party? Svi, apsolutno, svi. Ako ćete vi slobodno, dođite u petu ujutru. A šta ti najviše voliš da poklanjaš svojim dragim osim? Pa znaš kako, ja jako slušam ljude šta žele u životu, šta vole, šta im se sviđa, koji vole stil. Uglavnom je to naravno garderoba, nakit. Parfemi su mi već prevaziđeni, ali baš onako slušam šta tačno ko voli i nekako pratim to i do sada nisam pogrešila nijedno. Misliš da je to bolje nego neka coverta? Coverta je kada ne znam već osobi nešto preterano, pa onda da ne znam baš koji je ovaj ukus i onda coverta izvolite i onda kupite što želite. Ja sam nešto, ne da mi je jedna doktorka gostovala na jednoj televiziji, da je savjetovala je devojkama da ne nose donji veš leti.
Pa nije baš higijenski, iskreno. Nije. Ni zimi, ni leti ne nositi, mislim. Pa možda je zdravije, ne znam sad, ako si kući pa ti sve čisto, lepo, pa to mi je okej, ali baš izaći bez onog veša i sesti u restoran na stolicu, mislim, ne. Uskoro se najavljuje, naravno, modernizacija toplog života, najavljuje i leteće taksije. Da li si ti spremna za... Jaoj, ne znam, mene sve novo, nešto moderno što se dešava, što se menja vreme i nekako... I vidim deca kako odrastaju, nije kako smo mi 90-ih odrastali, nekako nama je sve bilo sve ti izviješ na ulicu da se igraš i da ne uđeš ceo dan kući, ali si napolju. A sad nekako deca vidim što sve manje deca ima po parkovima, sve manje se druže, neko sviše na kompjuterima i telefonima, tako da sve što se novo dešava i ti, što kažeš, leteći taksi ili šta god, nekako ja sam ostala staromodna. Ja volim vibe 90-ih. Pa da sam sada rođena, verovatno bi mi leteći taksi bio zanimljiviji, ali bi dalje ja Zmaja puštala, kao što ga i puštam. A gdje su leteći klubovi? Da li bi otvorila sezonu u letećem klubu? Pa ako je to već deo mog posla, onda bi stvarno morala da ispuštam, tako da mesto se ni ne bira kada te pozovu da pevaš, pevam gde god hoćete. Bila neka situacija sad u dijaspori, žale se pojedini vlasnici klubova da su pevači preskupi, da su previše divlje cene, da ste preterali kao... To sam čula ja, ne me preterali, čast izuzecima, čast izuzecima, pa ne znam, znaš kako, verujem da dosta ulaganje u karijeru i albume i spotove, opet moraš nekako i vratiti, ne možeš sada da radiš za neki minimalac kroz, a da te to vraćaš na njih 5 godina za jedan projekat, tako da pretpostavljam da, ali neko i vredi toliko, na primjer, opet ne možemo da se žalimo kad neko vredi i 10, i 20, i 30 hiljada. Tako da ne znam što se mene tiče, ja sam uvijek bila nekako, da kažem, skromna, da, i nekoj normalnoj ceni da mogu da prišti svako ko poželi da sluša mene. Često da smo pošli u Crnoj Gori, dole te moje vole. Da. Jelena Krleuša, ovo leto izgleda... Ne znam, nemam komentar. A tvoji planovi za leto? Moji planovi za leto, ja sam mjesec dan u Crnoj Gori. Crna Gora je rodna zemlja mog oca i prosto detinjstvo sam provela tamo i ja svake godine leti, ostanem po mjesec, dva, radim u... Dobar večer. A ne, samo rad, rad i to je to. Super, hvala vama. Hvala.